veče, dobrodošli večeras. Imamo čast da u Podatku Plus ugostimo jednog izuzetnog gosta. Neobičan je zato što je naš čovek, ali dolazi sa drugog kontinenta. Uspeo je tamo da razvije veliki posao u svetu koji je i danas na velikoj ceni. Gospodin Borislav Agapijev, osnivač i direktor kompanije Vevio. Dobroveče, dobro nam došli. Velika biografija. U ovom trenutku se bavite veštačkom inteligencijom, a da biste došli do te veštačke inteligencije, postoji dug razvojni put. Od 85. godine, je li tako, živite i radite u Americi? Jeste, hvala kao prvo na što ste mi dali ovu priliku da popričam i da predstavim našoj publici kako se stvari dešavaju. Tačno je da sam ja otišao u Sjedinjene Američke Države pre sad. Meni to izgleda toliko davno, ali već ima 35 godina skoro. Tamo sam doktorirao, radio sam u firmi Intel na razvoju mikroprocesora i nekim istraživanjima. Posle sam, toliko me fasciniralo 2000. da sam odlučio da napravim svoje firme. Ono što je interesantno, sve moje firme koje sada imam niz od tri, su uvek bile i imale naše inženjere. Dakle, ne sam... Bavite se trenutno veštačkom inteligencijom? Trenutno sam se bavio veštačkom inteligencijom, koje je vrlo interesantno polje koje je, da kažemo, planulo i počelo naglo da se razvije u zadnje 7 godina. A šta vas dovodi u Niš? U Nišu dovodi me aplikacije, pošto su mi neki zajednički prijatelji i ljudi su mi skrenuli pažnju na aplikaciju koju zove Black Line. Rekli su da je tehnički kvalitet izvanredan, da je napravljena kod nas u Nišu. Na prvi pogled mi to delovalo, nije neverovatno, ali ja volim da proverim tehnički, tako da sam je odmah skinuo u Americi i pozvao, napravio par test poziva koji su bili perfektni. Onda sam shvatio, u stvari, i totalno sam se oduševio, pošto sam shvatio da je kvalitet mnogo bolji, na primjer, od drugih aplikacija koje sam koristio sve. Skype od početka. Po čemu ih izdvajate? Zašto su kvalitetni? Šta kažete? Kvalitet zvuka, to sam vam primetio sam, naravno, kvalitet zvuka je mnogo bolji, nema prekida u vezama, jasno je da ne koriste limitiranje propusnog opsega, tako da se veza ne prekida. Dakle, cijelo iskustvo korisnika je mnogo bolje i također mi se svidjelo to što imao sam priliku da popričam s ljudima koji to prave, tako da mogu da... Jasno. Tako da mogu da ih pitam, ako ima neko pitanje za sistem, ono što bi recimo uvek mi se nije sviđalo kad sam imao probleme sa Viberom ili sa Skype-om, desi se neka glupost. Koji su najčešći problemi koji se dešavaju u tim aplikacijama, a recimo kod Blackline ih nema? Prekidamo vezu bez razloga. Kod Skype-a je kvalitet veze vrlo loš. Dakle, oni vam na kraju daju ono njihovo pitanje da li vam se svidio, kako rejtuje ovaj poziv. To je sve samo izgovor zbog toga što se vidi da oni pokušavaju da zakinu iz ovog razloga na kvalitetu veze. Također, i kad je najbolje mogući kvalitet veze, on nije mnogo dobar. Tehnički, ja ne znam šta to znači, kodek, to je softver koji prebacuje iz ljudskog govora i signale u jezik kompjutera, taj domen, nije dovoljno dobar, tako da imate gomilu stvari koje zakida se i nije kako treba, a to niko ne želi da vam kaže otvoreno, nego svi se prave kao da nije tako ovde. Sam odmah mogu da vidim, pošto imam iskustvo time, da je ovde sve to urađeno kako treba. I naravno, meni se sviđa da je to naš sistem. Također, druga stvar što nisam rekao, što je veoma bitno, znate, svi znamo trendove u svetu, da se sve više i više ljudi su zabrinuti za svoju privatnost koja se narušava na gomilu načina. Razne vrste prisluškivanja, prodaje i korišćenja podataka, manipulacije itd. Tako da je u svetu za najelitnije kompanije trend da se podaci šifruju, koristeći najbolje tehnologije šifrovanja, kriptovanja, tako da to niko ne može prosluškati. To je ono što sam upravo htjela sada da vas pitam. Poslednjih dana se pojavila poslednja knjiga Edwarda Snowdena koja se zove Permanent Record, koja tvrdi da nas i Google i Facebook i sve te velike kompanije za račun velikih agencija prisluškuju i prate sve što se radi, koliko je bezbedan Blackline. Blackline se inače vidi u Kini, što nije mogućno sa nekim drugim aplikacijama kao što su Viber i WhatsApp, nisam sigurno za WhatsApp, mislim da se on ne vidi, ali Blackline pokriva čak i tu teritoriju. WhatsApp se ne vidi zašto ga blokira Kina, pošto je deo Facebooka i oni blokiraju Facebook, tako da. Ali ono što je značajno za... Je li bezbedan Blackline? Je li može neko da prati ono što pričamo? Ne može, oni koristi takozvani two-way encryption, rečima šifruju se podaci ne samo sa strane
sa obe strane, ko priča i ko sluša, tako da sa te strane je u stvari perfektan. Rečima, šta to znači konkretno? To znači da je kvalitet dekripcije koja se koristi toliko veliki, tako da je najveće tehnološke sile na svetu, uključujući Amerikanci, ne mogu da ga probiju ukoliko ne znaju napred ključ. Zato su u stvari takve aplikacije vrlo interesantne svim vodećim tehnološkim silama u svetu, pošto oni znaju da oni bi htjeli da znaju da znaju da broj ljudi koji možda napravi aplikaciju na tom nivou na ovom svetu, na ovoj planeti, u stvari veoma male. Ima takve aplikacije možda 9. I Black Line se uključio, da kažemo, taj elitni klub. Tako da. I naravno, Razgovarali ste sa Draganom Miloševićem, on stoji iz ovog Black Line-a. Šta vam kaže? Jel će biti neke saradnje? Vi ste svoje softvere, svoje programe prodali Facebooku, Googleu, jel sam pogrešila? Jeste, pa patenti su bili. Patenti. Patenti su bili sa Googleom, kompanija, moja druga kompanija je bila je transakcija sa Facebookom. I tako dalje. On je mene uvijek zaintrigirao kao očigledno vrlo tehnički sposoban, pametan i preduzimljiv čovjek koji je naš čovjek koji je napravio taj sistem. Ja sad inače koristim, moj sin je otišao na fakultet sad prvu godinu u New York, tako da mi koristimo za kontakt isključivo Blackline. Tako da. Znači ti imate više povjerenja u Blackline? Da, apsolutno. Da. Ne samo što tiče sigurnosti, nego što tiče kvaliteta. Verovali ne, kvalitet telefonske mreže u Americi je vrlo loš. Čak i u srcu Silikonske doline, gdje bi trebalo da je najbolje, u stvari je neverovatno loš. Što je vrlo iznenađujuće. Kakve patente ste prodali Facebooku i Googleu? To je bio patent za moju... onaj glavni što je bio deo tog paketa, to je u stvari bio patent koji sam ja osnovao u prvu kompaniju. To je bilo poboljšanje Googleovog patenta fondacionog za njihov takozvani PageRank, koji je sistem koji, kako je Google u stvari postao za rankiranje stranica na webu, tako je Google postao 98. i krenuo. Mi smo napravili tu transakciju. Ja sam taj patent patentirao 2009. u stvari 10. i onda to je u stvari bilo poboljšanje da se koristi anonimno, kako je da se poboljša to rankiranje koristeći dobrovoljno podatke koje daju korisnici. To je inače bila poenta moje druge kompanije, to što je kupio Facebook. Tako. A velike optužbe koje idu posljednjih mjeseci na račun Facebooka da prodaje svoje informacije svojih korisnika, šta kažete vi na to? Kako to funkcioniše u tom svetu? Da li se informacije prodaju, da li se prosleđuju, da li Facebook mora nešto da radi ili ne mora? Pa to je čudo, da, to je ključno pitanje. Stvari su mnogo drugačije nego što izgledaju. Tačno je da ih oni prikupljuju u masovnim količinama koji su nevjerojatnih razmera. Čemu to služi? Pa to je ono što je interesantno. Ljudi misli da to ima direktnu svrhu. To u stvari nije. Taj sistem je mnogo nejasniji nego što ljudi misle. U stvari, ljudi koji... Glavni cilj Facebooka nije da prikupi svima apsolutno i da sazna sve o svima. Oni žele da to urade da bi mogli ljudima koji plaćaju za reklame da kažu mi to sve imamo. Ali u stvari, paradoksalno, nije da možda Facebook ne bi hteo da to iskoristi, nego ne znaju. Tehnologija da se stvarno iskoristi sve one mase informacije koje imaju obkoristiti da ne postoji, ali oni to ipak skupljaju da bi mogli da kažemo oglašivačima, mi smo toliko jaki, toliko veliki, tako da nema nikoga, vi samo treba da stavljate masu reklama kod nas, kao što svi rade, zbog toga što smo mi bez neprikosnoveni u tom domenu. To je u stvari pravi razlog. Nešto oni direktno koriste. Ljudi, najbolji im je primjer ako odete na Google, svi mi koristimo Google na celom svetu, i ljudi kažu Google ima fantastičnu tehnologiju, imaju 100.000 ljudi s doktoratima, milione servera, milijarde, milijarde dolara. Pogledajte oglase koje vas serviraju svaki dan, u svakom momentu. Da li svako misli da ti oglasi imaju i ola neko kvaliteta? Odgovor je ne. Ti su oglasi katastrofalno loše, zašto je to strahovito težak tehnički problem. Koliko te velike mreže koriste sve one podatke, naše klikove, da nam plasiraju reklame upravo za ono što nas interesuje? Direktno, u stvari, vrlo malo. Kako oni to funkcioniše? Zašto meni stižu reklamu upravo za one stvari koje mene interesuju u posljednjih mjesec dana? Aha, to je ozbiljno pitanje. To se zove tracking. To se dešava zbog toga što su sajtovi na kojima ste vi bili. Oni su se, da kažemo, uortačili, imaju dogovore sa Facebookom, tako da iako taj sajt nominalno nema veze, odete da pogledate neki produkt koji vas interesuje, cipele, tašnu ili kompjuter, i to nije Facebook. Međutim, taj sajt zapamti da ste vi bili tamo i onda liferuju, pošto je deo njihove mreže, u stvari Facebook im to nadoknadi, to i onda kaže, aha, ova osoba je u stvari tražila cipelu, tašnu ili kompjuter. I onda kad dođete na neki drugi sajt koji na prvi pogled nema veze, oni znaju da ste vi to tražili i daju vam te oglase. To mi u stvari
Facebook i ostali ti prodavci koji prikupljaju te podatke, oni im je to liferovati. Je li to znači da tržište ne prati zaštitu podataka ličnosti? Ne, ne, to njih ne interesuje. Je li to nije zaštita podataka ličnosti? Kako se to računa? Oni pokušavaju lobisti na svaki način da oni, što oni kažu u Americi, lip service. Lip service je samo da se kaže da su oni za zaštitu, u stvari na sve moguće načine pokušavaju da oslabe, eliminišu ili neutrališu bilo koje zakone za privatnost. Da budem direktan, sad je prilično jasno da ono što o čemu se priča u Sjedinjenim Američkim Državama, sad već vrlo jasno da će te kompanije morati da budu, da će zakonski država morati da ih rastori. To je ogroman korak koji se dešava u američkoj istoriji itekako. Zašto? Zato što su suviše veliki. Znači, suviše veliki imaju suviše lobista, kapitala i tako dalje. Jedini način da ih se stane na kraj je da ih bukvalno nasilno rasture na odvojeno odelenje, tako da će biti mnogo teže ili nemoguće da trakuju sve to. Znači, taj američki kapital ne trpi koncentraciju sada u tom segmentu? Ne trpi koncentraciju kad je koncentracija suboptimalna i kad nema više rasta, da. Nije da kažemo zbog neke dobrote i tako dalje, nego kad ta suvišno velika koncentracija prestane da ima neku svrhu, kad prestane da raste, postane da, što se kaže u medicini, malo malignantna, onda, da budem iskren, dolazi do toga. Oni se naravno potpuno protive tome, to je za njih anatema i tako dalje za te kompanije, ali američka istorija jasno pokazuje da se to dešavalo. Dakle, ljudi koji prate, koji znaju malo bolje istoriju Sjedinjenih Američkih Država, sve najveće naftne kompanije o kojima mi sad pričam, koje su ogromne, Exxon, Shell, Texaco i svino, oni su u stvari bili deo jedne kompanije koja je zvala Standard Oil, koju je Teddy Roosevelt zakonski razbio, koji je bio republikanac, desničan, koji je razbio... To Trumpsa. Da. Poslije toga je razbijen AT&T. Dakle, imate dosta primjera gde su oni tekako bili spremani na taj korak. Po meni i ne samo po meni, ima sad dosta ljudi, profesora, akademika, političara koji kažu da Elizabeth Warren i sadašnji demokratski kandidati se snimaju svoju platformu, dobro je na time, da, koji kažu da je Facebook, počeši od Facebooka i Google, da su svi oni suviše veliki i da moraju da budu razbijeni na manje deliće. Jel, zato Zuckerberg prošle godine mora da svedoči pred Visokim savetom, da Jeste. Nema velike kontakte i da ne prodaje svoje informacije. To je on samo pričao, mislim, naravno. To je čisto da se kao da se uzme u obzir, ali šta će stvarno da se desi, to ćemo da vidimo. Ali... A Google, šta ste prodali Google? To su patenti, dakle, to je taj patent koji je uvezi rankiranje, prvo socijalno rankiranje. Tako da. I Google. Da, to je bila interesantna priča, pošto Facebook je kupio i našu kompaniju, ali na kraju ispostavilo se da je, u stvari, Google kupio patent, što je inače vrlo retko čak i za Ameriku. Šta to znači u praksi za jedno američko tržište? Ko onda ima vlasništvo? Šta je vlasništvo nad firmom ili nad patentom? Šta više donosi profit? Zavisi. Patenti mogu da donese profit ukoliko su veoma bitni nekoj velikoj kompaniji. U principu to su firme, ali ono što je interesantno, ono što naši ljudi nemaju toliko uvide u to, da su u stvari vrednost firme u kapitalizmu u Americi, su u stvari ljudi. Znači, ako imate dobre, sposobne ljude, to ima strahovitu vrednost. To nije, kao što ljudi koji misle, to su neke zgrade, mašine, postrojenja, ovo, ne, u stvari, ja znam kompanije koje su bilo petero, šestero ljudi sa nekom kancelarijom koji nisu imali produkat, ništa, napisali neki papir i to, takve kompanije su prodane za desetine milijuna dolara. Je li to zapravo ta industrijska špijunaža koja je najopasnija, posebno u tim kapitalističkim državama gde se krade? Ne, to nije špijunaža, to je sve otvoreno, to je samo talenat. Dakle, špijunaža je u stvari toliko teška, u stvari toliko brzo dešava. Je li ona najopasnija u jednom uređenju gde je kapitalizam osnovan? Ne, špijunaža je između zemalja, ali u kapitalizmu se stvari dešavaju toliko brzo, tako da je to u stvari mnogo teže. E sad, to ne znači da oni jedne druge ne špioniraju, to je tačno. Ali recimo u Silikonskoj dolini stvari se dešavaju toliko brzo, tako da ako neko pokušava da napravi ogroman kapital samo što prati nekog druga, to je tipično vrlo teško ili nemoguće. Znači, sve najveće velike američke kompanije, Amazon, Facebook, Google, Apple, nisu nastali špionažom, nego nečim je orgelovan. Neko je napravio nešto gde su onda ljudi, kad su shvatili da je to vredno, onda je već bilo kasno, ono je već bilo najbolje. Tako da. Ali s druge strane, to ne znači da špijunaža nije, to je tipično između zemalja gde oni pokušavaju da
predobiju tehnologiju gde oni nemaju i tako dalje. Takođe u države, u svrhe državne sigurnosti, politika i tako dalje. To je više u tom domenu. Tako da. A dok se stiglo u svetu sa razvojem te vrste informacije, odnosno sa razvojem informacijonih tehnologija? Države se utrkuju. Danas Elon Musk priča o komercijalnom odlasku na Mars, iako ponovo još jedan od planova NASA jeste da se još jednom vrati na mesec, da zanemarimo onu priču o kako, ne, to, kako su samo to su samo priče, to su promotivne stvari, svaka čast njemu. A dokle je stigla tehnologija? Ako već dođemo do tle da Elon Musk priča o komercijalnom odlasku na Mars. Ne, ta tehnologija niti za Mars, niti za veštačku inteligenciju, to jesu impresivne tehnologije, ali oni nisu ni izbliza tome. Dakle, tu je priča veoma prestigla tehnologija. Tako, veoma, tako. U praksi to znači šta? Pa u praksi to dokle znači... Dokle je stigla priča? Pa u praksi to znači da će da se taj jaz nastavlja. U praksi to također znači kad priča suviše prestigne tehnologije, onda će priča da se izduva. Tako da. Da budem iskren, sad i svaka čas Elonu Musku koja ja poštujem, mislim da je vizionar, međutim, sad ima dosta ljudi koji ga proziva sve više i više da x stvari koje su obećane da nisu baš tako. Je li taj SpaceX izvodljiv zaista u praksi kao što on kaže ili ne? S tim što planira i onaj njegov Tesla automobil da na solarnu energiju spustiti? Ne, Space Travel, drugačima, putovanje u svemiru je još uvijek veoma, veoma teška i skupa tehnologija, tako da još smo mi... Ja sam inače uvijek bio veoma me to oduševljavalo, međutim, to je vrlo teška i skupa stvar, tako da nije to uopšte tako. Glavna njegova poenta u stvari što on pokušava da kaže da izbaci tehnologije putovanja po svemiru i lansiranju u orbitu iz domena države. On pokušava da se to prebaci u privatne kompanije i da se onda generiše profit na osnovu toga. To ima smisla i to stoji, ali to ne znači da su te tehnologije lake i jednostavne. A putovanje će na Mars biti veoma, veoma težak poduhvat i skup, bez obzira da li to pravi Elon Musk ili neko drugo. Je li on samo ekscentrični milioner ili zaista ima svo to tehničko znanje kada je u pitanju IT tehnologija i... Kako smo rekli, veštačka inteligencija. To je ono što ljudi takođe, koji nisu upoznati sa takvim stvarima, malo nemaju dobro. On je, što se kaže u Americi, promoter. To uopšte ne znači da on čovjek bez veze priča. On je vrlo pametan, vrlo sposoban. U stvari, ljudi koji imaju dovoljno tehničku priču, tako da shvataju tehničke stvari, a su onda vizioneri, tako da, dakle, gomilu stvari što on priča, on je ispred. Dakle, to ne može, sada nije tako. Ali to ne znači da nek dođe neko da ga proziva, to nikad neće da se desi. On je upravo vešt u tome da uvek može da previje malo da pogura dalje i tu je upravo najveći kapital. Tu je on čovjek, dakle, gomilu stvari o čemu vam pričam. Put na Mars u SpaceX, veštačka inteligencija u OpenAI-u, da će električni automobili da prepravlja sve, da je to neminovno. I sve ostale, njegov Boring kompanije koji da napravi tunele ispod Amerike. Dakle, to su Tesla stiže u Srbiju, moram da vam kažem. Znam, vidio sam da su ljudi već kupili. Tako da. To su sve priče. Međutim, ono što ljudi ne shvataju od priroda kapitala je da se kapital stvara i daje na priče. Dakle, on je čovjek genijalan za to. E sad, da li će sve to tako da bude i da će to da se ostvari, to je potpuno drugo pitanje. Dobro, ali mora neko da priča. Da bi se razvilo sve to i da bi stiglo do prakse, mora neko da priča. Tako je, to je ono što ljudi ne shvataju. Velike kompanije, oni kažu, su dobre priče. To vam je kao neko piše dobru bajku. Nije bajka, to je priča koja ima nekog smisla, ali je takođe uvek ima nešto što nije jasno i na osnovu toga se u stvari realizuju najveći kapital. To je ono što ljudi ne razumeju. A vaša kompanija Vevio? Pa to je u tom domenu. Mi se bavimo veštačkom generalnom inteligencijom koja je u stvari još više, na višem nivou. Dakle, to je kako da možemo da prebacimo kompjuter, ne samo da reše probleme u polju vizije i govora i teksta koje nisu uspeli do sada, što je sve veoma impresivno, nego kako da se one približe rezonovanju. Pošto je rezonovanje suština inteligencije. Šta to znači? Da može da razume šta kompjuter? Razmislite, na primjer, kad neko kaže imamo najpoznatije svjetskog ekonomistu. Šta u stvari mi hoćemo time da kažemo? Dakle, to je čovjek, kao prvo, svi znamo da je u ekonomije kao polje potpuno nepredvidljive. Dakle, najveći svjetski ekonomista, predsjednik centralne banke ili Međunarodnog monetarnog fonda, oni ljudi ne znaju šta je da se desi. Oni mogu samo da nagađaju. Ali su eksperti zbog toga što su njihova nagađanja i njihova predviđenja, iako su samo nagađanja, rezonski. Oni imaju bolje rezone, onda se smatra da imaju bolju šansu da se to desi. E, to je poenta. Ako razmislite kako bi napravili veštačku inteligenciju koja bi uspela da napravi predviđenja na nivou
najboljeg svetskog financijera, bankara, lekara, inženjera, promotera kao što je Elon Musk, matematičara, političara, bilo koju ljudsku delatnost, pošto eksperti u bilo kojoj delatnosti su bazirani na rezonovanju. Jel to očekujemo da nam računari predviđaju šta će se desiti ako jedan događaj krene u određenom smeru? Pa to je malo kompleksnije od toga. Uvek je poenta svega je predviđenja, dakle, posebno u kapitalizmu. Dakle, to je osnova kapitalističkog finansijskog sistema. Dobro, tu je profit na kraju svega, jel tako? Ne. Profit je, poenta je predviđenja. Dakle, cijela tržišta, sva su tržišta o predviđenjima, a profit tek dolazi na kraju. Tako. Mada se priča o tome, uopšte nije tako. Pogledajte, Tesla kao kompanija nikad nije bio profitabilan. Njihovi kritičari kažu da nikad neće ne biti. To ih ne spreče da kompanija bude vredna 40 milijuna dolara. Naravno. Dakle, nije profit poenta, jako ljudi, nego poenta je predikcija, nešto što će možda da se desi. Da ne pričamo ni previše o Elonu Musku, ali sećam se prošle godine kada je tweetovao pa su mu pale deonice, kada je najavio, pretpostavljam da je upravo ta epizoda dobar pokazatelj kako funkcioniše američki svet kapitala. Tako je. Ono što izgubio je mesto glavnog čoveka u kompaniji koju je on sam osnovao. Bilo što što negativno utiče na to predviđanje, odmah se realizuje u konkretnu vrednosti, iako nema veze sa profitom koga nema. On je tada najavio da će deonice imati određenu vrednost i vrlo brzo se desilo da su deonice Tesle pale i onda je smenjen sa mesta glavnog, kako se to zove? Smenjen je iz drugog razloga. Došao je u problem sa, bio je malo suviše da budem iskren agresivan, što se tiče američkog Security Exchange Commission, koje je njihovo telo koje reguliše izjave, tako da su oni rekli, suviše si došao do kraja, rekli su ukoliko ne želi da ti napravimo veće probleme, mora da uradiš ovo i one, da kažemo, sa velikim negodovanjem i tako dalje. Jasno je da je morao, da to nije uradio, imao bi mnogo veće probleme. A da se vratimo vašoj kompaniji. Dakle, kakva je budućnost tih veštačke inteligencije? Inače, kad pričamo o tome, zamišljamo računare, međutim, u poslednjih decenija, godina, i sami ste rekli, brzo se dešavaju stvari. Mašine i čovjek postaju jedno. Danas imamo te pacemakere i da krenemo samo od toga. Pa onda veštačke ruke, ljudima nadograđuju veštački deo noge, postižu se odlični rezultati. Koliko je teško spojiti jednu biologiju sa tehnikom? To je taj deo robotike, to se odvija već duže vreme. To je, da kažem, apsolutno stoji. To se dešava. Međutim, mnogo veća priča, o čemu se priča na zapadu, sa čime se ja inače lično slažem, a da to je također vrsta predviđenja o kojoj pričamo, to je da imate gomilu poslova koji su ljudima dosadni, zamarni, smarajući, čak koji se smatraju intelektualnim poslovima. Na primjer, neko ko je asistent advokata, kome, recimo, kada priprema neki sudski slučaj, on treba da pregleda masu dokumenta, da ih sortira, organizuje, da podvuče žute linije, šta je bitno, šta nije. Masa tih stvari se automatizuje veštačkom inteligencijom i to će se odraziti na vrste poslova koji ljudi ostaju ljudima, to nema govora. Naprimjer, u Americi je poznat radiolog. Radiolog je uvijek bio poznato i cenjeno zanimanje u zdravstvu. To je osoba, stručan lekar koji interpretira i čita rengenske snimke. To sad veštačka inteligencija može da radi sa preko 90% sigurnosti. Dakle, tu se ne ostavlja ta slobodna procena ljudskog bića koje se oslanja na iskustvo, na život, na emocije? Ostavlja se da se smanji procenat. Oni kažu, umjesto da imamo 10 radiologa, mi ćemo da imamo samo jednoga koji će da vodi računa o onih 10% ili 3% što ovih 10 nisu uspjeli da interpretiraju. Tako da. Sve se radi da bi se smanjio trošak. Tako da. I sa te strane mislim da nema govora. Gomila zanimanja za koje će ljudi čak biti iznenađeni da se automatizuju, bit će automatizovani. Naprimjer? Šta još? Radiolog, razne vrste asistenata, ljudi koji ubacuju razne vrste podataka, nema govora. Dakle, i u medijskim profilu također, mislim, nema govora. Da li nova IT revolucija, da li se nova IT revolucija plaši kontra revolucije? Sve će više ljudi ostaviti bez posla. Kako se gleda na to? To je uvek bilo. To se inače zvalo još u istoriji takozvani ludinski pokret koji postoji već više od 100 godina. To uvek jeste veliko pitanje, međutim, ono što se uvek istorijski dešavalo... Čartisti su razbijali mašine. Jeste, tako je. To su te epizode pre više od 100 godina. Ali ono što se uvek dešavalo u stvari je da ti poslovi koji se izgube, da se napravi masa novih poslova. Kao prvo, nema govore. Dakle, bit će novi poslovi da se napravi ta veštačka inteligencija, konfiguriše, upravlja njome,
ima mnogo veštačka inteligencija je vrlo, da kažemo, nebulozna, ima mnogo stvari koje su nejasne, dakle neko to treba da upravlja, neki inženjeri da upravlja time, da ih interpretira i tako dalje. Dakle, dolazi potpuno nova vrsta poslova koji su još napredniji i interesantniji i to je po meni ono što će da se desi. Dakle. Je li to znači da će obrazovanje svuda u svetu, pretpostavljam pre svega prvo u Americi, zato što je tamo najrazvijenija ta IT industrija, morati da prati te nove nadolazeće tehnologije? Apsolutno. Dakle, sve najbolji svetski univerziteti već i tekako se bave time, ne samo da nude kursove, oni također njihovi najbolji studenti su idu na praksu kod velike kompanije, oni su sa njima, imaju programe, grantove, dakle to nema govora. Također mi to radimo ovdje u Srbiji, u Beogradu na računarskom fakultetu, mi otvaramo sam jedan takav program, ali to rade i drugi. Da sa te strane nema govora. Dakle, jel prati Srbija obrazovanjem i tehnologijom ono što se dešava u svetu? Pa prati, pošto je IT industrija. Koliko može da prati? IT industrija je kod nas veoma razvijena iz raznih drugih razloga, tako da se sa te strane moment je odličan. E sad, da li baš u Srbiji je mnogo zaživjela veštačka inteligencija? Još uvijek nije, ali ima ljudi kao što su ja i naša grupa na računarskom fakultetu, a i drugi koji tekako počinju da se bave time. Da pojasnimo, dakle, imate saradnju sa računarskim fakultetom u Beogradu, šta se tamo dešava? Na čemu se zasniva ta vrsta saradnje? Pa ja sam docent tamo za mentor za doktorske studije. Mi smo odlučili da napravimo i doneli smo odluku da napravimo, naš cilj je da napravimo svjetski program na polju veštačke inteligencije, uključujući i teoretske i praktične rezultate. I naravno, imat ćemo sad u oktobru jedno tematsko predavanje na tu temu, ali cilj je naravno da proširimo u Srbiji svijest i znanje za te tehnologije. Glavna poenta je u ovome. Kod naših mladih ljudi, ne samo mladih ljudi, drugi koji to interesuje, ono što je interesantno, veštačku inteligenciju uopšte nije teško ući. To deluje kao nebulozno, teško polje gdje morate mnogo da naučite, uopšte nije tako. Čovjek koji je i ole motivisan i uporan, morate da imate dozu upornosti, pošto ima mnogo nejasnih stvari. Ali za par mjeseci, ako ste dovoljno uporni, možete da pravite prve rezultate, skidete prve pakete i tako dalje. Sa te strane, polje potpuno dostupno. Iako to ljudima ne izgleda. Ljudi misle ne, da bi ja morao da studiram fakultet 5 godina, da radim ovo ili ono, ne. Uopšte nije tako. Imate, mnogo se lako uđe u to polje i to je naravno naš cilj da objasnimo što je moguće više ljudi, mladih i ostalih koje to interesuje, da je to tako. Hoće li roboti zavladati planetu? Sjećam se Sofije koja je prošle godine, ne znam koliko ste imali prilike, taj komercijalni deo da pratite, koja je bila gošća, to je veštački napravljena žena. Aha, da. Koja je bila gošća u Late Late Show, koja je imala komunikaciju na nivou ljudskog bića sa voditeljem. Doduše, njena šala na kraju je bila da... Ne, to je Microsoftov projekat koji je vrlo, što oni kažu, sirov, krud. Dakle, sirov, tako da gdje su mnoge stvari ispeglane, pokrivene. Dakle, mnogo smo mi daleko, kao što nas svi stručnici otvoreno kažu. Mi smo još uvijek veoma daleko od toga gdje roboti mogu i oleti da se približe ljudskom umu, čak i na ovom malog deteta, a kamoli nečemu takvom. A kad pričamo o robotima, imamo Curiosity koji šete po Marsu i skuplja podatke. I slali smo i, ne znam, silne te robote. Rovere, da. A kada imamo tu jednu stranu, imamo drugu stranu gdje se plašimo da će robot postati jedno ljudsko biće sa fizičkim izgledom čoveka, emocijama i racionalnim razmišljenjem. Šta vi kažete? Još smo daleko od toga. Veoma daleko. Veoma daleko. Tako da, to je, tako da, nisam baš siguran da je to. Mnogo smo bliže tome da će veštačka inteligencija početi značajno da utječe kao na vrste poslova i broj poslova kojima se ljudima bave. U tu smo već fazu, ja mislim, prilično jasno ušli na zapadu, a mislim čak i u Srbiji, zemljama u razvoju kao što je Srbija, da nisu uopšte toliko daleko. Šta je sljedeći korak u razvoju informacijone tehnologije čitavog tog sektora? Ljudi moraju da se prilagode i shvate da moraju da se prilagode i da počnu da se bave tih tehnologijama, inače će biti, da kažemo, ostavljene sa strane. Drugačije, moraju da prate u Srbiji, zato se mi bavimo time što se bavimo, da im pokažemo, objasnimo da ovo su tehnologije koje moraju da se prate, ili ukoliko se to ne ispoštuje, da će da budu ostavljene sa strane. Za 10 godina, s obzirom na to kojom brzinom i dinamikom se razvija čitav taj sektor, za 10 godina gdje ćemo biti? Kao Srbije i kao planete inače? Dobro, mi ćemo Srbije, malo da kaskamo, ali... Pitanje je, ja mislim da je za Srbiju lakše. Mislim da će da se, da kažemo, razlika između srpske, da kažemo, informatičke industrije i veštačke inteligencije u Srbiji
i one u Americi smanjiti. To misli da je jasno. E sad, gde će biti u Americi, to je interesantno pitanje u koje da budem iskren misli da bi moja kompanija se bavi time, to želimo. Tako da mislim da ćemo na polju rezonova biti mnogo bliži tome, čak na jednom velikom nivou, ali još uvijek ćemo biti vrlo daleko od robota koji je sličan ljudima. Ali se saradnja svakako nastavlja. Na kraju ću da se vratim na početak. Dakle, ovaj Blackline Messenger koji može da se skine i putem interneta, vi preporučujete, kažete da je dobra Absolutno. Aplikacija. Ono što jeste najvažnije, još jednom se vraćam na tu priču, da je bezbedna aplikacija. Danas je to pitanje bezbednosti često postavlja. Apsolutno. Sa pravom i tako i treba da bude. Dakle, to je bezbedna, tehnički superiorna aplikacija na svetskom nivou koju je napravljena kod nas. Tako da, inače... Ne preuzima ona NCIS sve podatke, ne? NSA. NSA je National Security Agency, američki, ne. To prednost je pošto je kod nas, tako da. Tako da, sa te strane, zaista ne vidim da, mislim da je, ne samo za naše ljude, ja sam to rekao i našim ljudima i u Americi, u inostranstvu i Amerikancima, to je stvarno super aplikacija, bez obzira odakle, koja treba da se koristi i koja je sad ušla u taj elitni klub od desetak ili manje takve stvari koje treba da se širi. Također... Hoće li se naći na, mislim, preko interneta može širom sveta je dostupna, ali... Jeste, sad se direktno skida... Treba se naći na širem tržištu. Sad se direktno skida sa sajta, mada će uskoro imati pristup i u takozvane Play Store, to su u stvari mjesta gde možete skinuti direktno i sa Google i za iPhone, gde će da bude još mnogo, mnogo više korisnika, mada ih sad ima vrlo interesantan broj, značajan i taj broj brzo raste. Dakle, to je jedna od ovih mogućih saradnji i proboja našeg proizvoda na svetsko tržište. Tako je. Možemo da prodamo svoju pamet? Pa možemo da se prodaje pamet na razne načine. Kad smo već kod toga, vratno se čuli... Vi ste jedan od odličnih primjera. Da naš čovjek ode i napravi veliku karijeru u velikom svetu. Čuli ste vratno za Frame i Nikoli Božinovića, koji je moj prijatelj. Ja ga znam, on je čovjek veoma pametan, sposoban čovjek. Čak i kad je osnivao Frame i kad je to radio, ja sam pričao s njim, tako da. Ima još nekoliko primjera. Dakle, sa te strane nema govora da se Srbije uključuje u tokove i to samo treba da se nastavi tako. To ne smije da se stane, pošto treba da se nastavi, da se stane i da se taj proces ubrza. A vaš savjet, da li smijemo da kačimo sve što nam padne na pamet na te društvene mreže kao što su Facebook i Instagram pre svega, jer to sad imamo? Pa, glavna stvar je po meni da one u stvari više nisu društvene mreže. Moram da priznam da su one izgubile tu funkciju i svrhu. Da ako su imali u početku, kad smo možda 10 ili više godina, a kažemo ajde stavi na Facebook ili ovo pa da ljudi vide, ali to više nije tako. To je sad neki influenceri, neki promoteri, snimanje, privatnost, tako da je to izgubilo dosta smisla. Ja sam napustio to, iako sam, da kažemo, imao interakciju, prodao sam kompaniju Facebooku. Na Facebooku više ne radim ništa već godinama. Tako, to svako mora donese odluku lično i personalno, to je njihova stvar. Međutim, po meni ta se društvena svrha davno izgubila. Eto novog zanimanja, influencer. Dakle, sada ovi klijenci zarađuju silne pare na YouTube-u pre svega. Pa to ono što sam rekao... Još jedno zanimanje iz tog sistema. To je interesantno pitanje, to je priroda para. Dakle, pare nisu što ljudi misle, neke novčanice koje neke zarade, nego to su neka predviđenja. Predviđenje u stvari da li će da bude toliko i toliko reklama na Instagramu. Ako nekoga prati, imate toliko ljudi, onda oglašivači kažu, aha, pa kad imaš toliko ljudi koji te prati, onda daj da platimo tebi, pošto predviđamo da ćemo na osnovu toga da prodamo te toliko i toliko produkata, ma da uopšte to ne mora da se desi. Kao, na primjer, onaj famozni PewDiePie, čini mi se tako. Jeste, svi ti, da, tako da. Koji u nekom trenutku imao izjavu vezanu, pogrdnu za Jevreje, pa izgubio Coca-Cola i sve najveće sponzore. Međutim, koliko pratim, sve se to vratilo. Dakle, kapital uvek nađe svoje mesto među najboljima. Jeste, pa ne se uvek obrću tako da. Ali jeste, to jeste nova industrija. Ali po meni, ljudi, postavite pitanje da li je ta navodna društvena mreža na kojoj ćete da idete, da li vam stvarno ispunjava tu funkciju. Postoji duboko to pitanje. Ako niste ubeđeni u to, onda nema potrebe s time baviti. Hvala puno što ste nam bili gost. Kada vas put ponovo donese u Niš i ovde u Srbiju, tu smo. Da nastavimo ovaj naš razgovor gde stajemo večeras. Hvala još jednom. Kako ne? Borislav Agapijev, osnivač i direktor grupe Vevio. Čuli ste interesantne priče. Nemamo prilike da od jednog ovako eminentnog stručnjaka čujemo iz prve ruke možda najveći deo što nas interesuje i svega onoga što nas interesuje i za društvene mreže i za savremene tehnologije i za veštačku inteligenciju.
tvzonaplus.rs, to je naš sajt, Facebook, Twitter i YouTube o kojima smo pričali sada na kraju emisije. Pratite nas gde god. Svako dobro, prijatno.